Domaćine, dobar dan. Dobar dan. Srećna nova godina. Hvala, sve najbolje. I ova sad naša srpska nova godina. Hvala i vama, sve najbolje nove godine. I vidim, dve prinove ste dobili, najbolji poklon za novu godinu. To sve je naš i... Naše ili vaše? Ili je to harmonija? Ne, mislim farma. To sve je vaš, ali naš vaš. Jako volim jednostavne stvari. Kojima se svi negde vratimo i tim ukusima prepoznajemo ih od malena. Znanje i manje. Svake nedelje na prvom programu RTS-a u 11.